kad ti Fidel Castro pošalju dobar duvan, da staviš ovde i... A ne bi ja rekao da je duvan. Zna. Fidele, Fidele, duvan. Razumeš i... Hercegovački ili sam. Bobe! Ivan! Ima sedam komada, koliko nas ima u bendu, znaš, ima sedam komada, pa to nekako kako ovako... Radiš? Sedam se uklopi. Inače to uklopi. Preporučujem ljudima. I onda, kad svi dunemo, zasvira. Ušli smo u rizik. Šta da, dijelim rizik s vama, jel? Ne, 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 mi smo ušli u rizik, krenula je genga, gotovo, razumeš, gotovo. Sad idemo u Rusiju, ovaj, na turneju. Sad nas je... Morate pjevačicu da nađe. Ne, tako ne, ne, propalo nam je, da, propalo nam je sa... Mini suknjom i sa sisama. Dve. Dobro, ali dve neću sise, jedna pjevačica. Neću, ne. Dobro, neću, sad, ne brojimo mi to. Slade! Ivan! Sine. Okej. I represent the realness.